veče, gledate Insider debatu, moje ime je Suzana Trninić. Referendum je za nama, a posle samo godine i po dana, novi izbori pred nama. Sudeći po tome, građani Srbije su često u prilici da, iznoseći svoj stav, odlučuju o tome ko ih predstavlja i kako žive. Odziv na referendumu u naše ime protumačen je kao znak da građanima pravosuđe nije bilo važno. U međuvremenu nameću se teme ekologije, ekonomije, medija. Ređaju se afere, konflikti na svetskom nivou, porast broja zaraženih koronom. I mimo izbora život teče. Šta je ono što je građanima zaista važno? A šta će nas opredeljivati na izborima? Nova lica ili poznati lideri? Jesu li Kosovo i Srebrenica, heroji i zločinci, mito i korupcija, ekologija i ekonomija, samo izborne ili suštinske teme? O tome večeras razgovaram u debati. Moji gosti su Ognjen Radonjić, profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Sa nama je Zoran Gavrilović iz Biroa za društvene istraživanja. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Dejan Vuk Stanković sa Filozofskog fakulteta. Ne, nisu. Ja sam doktorirao na Filozofskom fakultetu, radim na Učiteljskom fakultetu. Mogu da vas predstavim kao politički analitičar? Naravno, ja kad učestvujem u ovakvim debatnim emisijama, nisam profesor, ja sam analitičar. Dobro, hvala vam. I sa Fakulteta političkih nauka, vanredni profesor Dušan Spasojević, dobroveče i vama. Dobroveče. Dobrodošli. Gospodine Gavriloviću, da počnem od vas, jer ste u kontaktu sa onim što se zove puls nacije. Dakle, radite istraživanja, postoje li teme koje su izbile u fokus i za koje možemo da kažemo da se odnose na većinu građana? Dakle, nevezano za to koje mi je politička partija bliska i šta misle o vlasti, šta misle o opoziciji? Pa ono što ovde dominira u istraživanjima javnog mnjenja jesu one što bi se reklo ekonomske teme i teme koje su vezane za borbu protiv kriminala i korupcije, odnosno za vladavinu prava. Jer mi kao jedno društvo koje još uvek nije uređeno, nije izgradilo dovoljan nivo vladavine prava, imate ekonomske probleme koje još uvek su bitni za građane. Imamo tu prosto klasno slojnu nejednakost. Za građane su i dalje ovdje bitne teme koje se tiču ekonomije, zaposlenosti, odnosno s jedne strane onoga što se zove vladavina prava, odnosno borba protiv kriminala i korupcije. Prosto to je nešto što građane pre svega interesuje. Dok ove teme koje su vezane za čak i ekologiju, odnosno ono što se zove životna sredina, zatim teme koje se tiču nekih, što bi se reklo, estetskih stvari, kultura, čak sloboda medija i sloboda govora nisu nešto što građane opredeljuje. Mada, moram reći da ja sam radio jedno malo istraživanje sa ljudima koji su učestvovali u ovim protestima, koji su bili, očito da je kod tih ljudi ta potreba za pravdom i potreba za izvesnošću i vladavinom prava bila u stvari glavni pokretač za učešće u protestima gde je tema životne sredine, odnosno poštovanje njihove privatne i javne svojine bila u stvari motivator da se desi ovaj protest. Ali kad bismo probali sad da napravimo neki presek, te neke strukture na osnovu tema koje ste primetili da su građanima važne, dakle kad govorite o pravdi, ako se pravda traži na ulici, profesore Spasojeviću, dakle kako je onda to društvo i koja su generalno očekivanja građana koja, dakle, dokle je to stiglo, dokle im je došlo, ako tako važne teme njih izvode na ulicu? Tu sad već govorimo o različitim delovima ovog društva. Dakle, jedan deo društva je nezadovoljan institucionalnim poretkom, kvalitetom demokratije i smatra da je jedino rešenje u nekoj vrsti van institucionalnog pritiska. Takođe, oni vide da u institucijama i nemaju svoje predstavnike, da li zato što je zbog bojkota prethodnih izbora ili zato što ne veruju nikome koje je u toj formalnoj politici i onda se na taj način prelivaju pritisci na ulice i to je ono što smo videli i sada, videli smo i kad 2018-2019. godine i to je nešto što takođe nalaz koji stoji poslednjih 5-6 godina. Dakle, da postoji jedan deo društva koji je nezadovoljen i koji to nezadovoljstvo artikuliše na različite načine i u tom kontekstu bi se složio sa gospodinom Gavrilovićem da i kada postoje povodi koji su specifični, to u suštini jeste
jedno nezadovoljstvo oko stanja demokratije, vladavine prava, pravne države, dakle, koje je po mom sudu ipak primarno političko. Dakle, da su motivi kumulativni, dakle, da ne mogu baš da se svedu na jednu ili dve... Da, da recimo ljudi koji su protestovali 2018. godine nisu samo izašli zato što im je bilo bitno da se kazne napadači na Borka Stefanovića, kao što oni ljudi koji su bili pre nekoliko nedelja na ulicama u Beogradu ili u Srbiji nisu tu samo zbog ekologije. Profesore Radonjić, vas za početak želim da pitam, dakle, kad govorimo o ovim temama i razlozima zbog čega se izlazi na ulicu, jesu li to teme koje su nekako pokrenule građane zbog toga što su ih iznosili političari, što su ih čuli na medijima, ili su to teme koje život postavi kao važne pa se zbog toga reaguje protestima, izlaskom na ulice? Pa ja mislim da ovo drugo što ste rekli, da je prosto građani, pominjali ste ulicu sada i da li se traži pravda na ulici, ja mislim da kada imate jedan potpuno zatvoreni sistem, da prosto vi onda smatrate, vidite ulicu kao jedinu slobodnu instituciju gde možete da izrazite svoju volju i to jeste legitimno. To apsolutno nije nelegitiman način i iskazivanje svoje volje, jer znate šta, demokratija podrazumeva većinu i manjinu, ali demokratija podrazumeva i deobu vlasti, izvršnu, zakonodavnu, sudsku i tako dalje, taj check and balances, gde se međusobno te različite grane vlasti kontrolišu, onda imate civilni sektor, slobodne medije, kvazi državne institucije koje bi trebalo da budu nezavisne, kao što Centralna banka, REM, Savez za borbu protiv korupcije i tako dalje. I zapravo u demokratskom sistemu cilj svih tih različitih institucija je da balansiraju između većine i manjine i između različitih interesnih grupa. Šta hoću da kažem? To znači da jeste demokratija, predstavlja vladavinu većine, ali je obaveza te većine da kroz institucije štiti interese manjine. Jer jedino u društvu u kome postoji zaštita manjina, odnosno zaštita neistomišljenika, onda se otvara prostor i za slobodne medije, i za debatu, i za razmena mišljenja itd. Ako nema dijaloga, ako nema debate, ako nema razmene mišljenja, jedno takvo društvo ne može da napredi i onda se nađe u vakumu. Kada se nađete u jednom takvom vakumu, onda vi izlazite iz institucija, izlazite na ulicu i onda pokušavate tamo da izrazite svoje nezadovoljstvo. I mi smo sad u tom vakumu. Već jako dugo. Je li taj vakum vi vidite, gospodine Stankoviću? Aha. Ne. Ne. A kako izgleda svet koji vi vidite? Ovako kako izgleda svet koji vidimo svi mi za ovim stolom. Pa dobro. Ali sad ste rekli ne. A sad različito ga interpretiramo. Ne, a koja je vaša interpretacija? Politička akcija određenih grupacija koje žele da pronađu jednu prečicu kako će da se predstave najširoj publici i da steknu političku korist na budućim izborima. Pronašli su Rio Tinto kao temu, dosta dobro su je plasirali. Na početku je to izgledalo kao jedan uspeh tog Save Manojlovića i to kreni pokreni građanske inicijative. Jer je predsednik Republike prvo otišao direktno da razgovara, onda je povučena iz skupštinske procedure ili već šta dva zakona, zahvaljujući toj nekoj, ajde da kažem, tim okolnostima, s jedne strane ovima na ulici i tom njegovom razgovoru sa ljudima koji direktno tamo žive. E onda ih je taj, ajde da kažem, uspeh inicijalni zaneo, pa su nastavili da se bave kampanjom na nekonvencionalan način, tako što će svake subote da onako ritualno blokiraju normalno funkcionisanje Beograda ili nekog drugog grada u Srbiji. Dobro, to je sada... To se zove opstrukcija normalnosti. To se zove kako? Opstrukcija normalnosti, odnosno teror jedne manjine. Jer kad izađe par hiljada ljudi u Beogradu koji ima 2 miliona stanovnika, onda se to ne zove zaštita neistomišljenika, nego se zove teror manjine nad normalnim životom u Beogradu. A zašto predsednik pristaje da ga teroriše manjina i pod pritiskom ja mislim da tu u igri, terora manjine menja zakon? Predsednik je pristao da razgovara sa građanima, ne sa tom manjinom. Kao što znate, niko od tih ljudi nije primljen u predsedništvo. Predsednik je razgovarao sa ljudima, povučeni su ti zakoni koji ih uznemiravaju, povučena je u krajnjoj liniji i dozvola za prostorni plan koja je data kompaniji Rio Tinto, koja nije došla u Srbiju juče, nego je došla 2005. godine. Dakle, to je prva i važna stvar. Dakle, neistomišljenici, da, u ovoj zemlji postoje neistomišljenici, u ovoj zemlji postoji mogućnost da vi, kao što vidite, debatujete,
Ali cela ova streča, što bi rekli Rusi, cela ovaj događaj, jeli, sastanak, kako god, na ulici, je u funkciji budućih izbora, zato što jedna grupa ljudi hoće da dobije glasače i na jedan, po mom mišljenju, nelegitiman način, opstruira ritualno svake nedelje normalno funkcionisanje Beograda i drugih gradova u Srbiji. Znate, gospodin Radonjić je primetio šta je temeljna vrednost demokratije i tome sa teorijskog stanovišta nemate šta da zamerite, to je dosta korektno. Ali ima jedna druga stvar u demokratiji, to garantuju svi ustavi, a to su jednake slobode svih građana. Moje pravo da se krećem gazelom je jednako kao nečije pravo da iskaže svoj politički stav. Dakle, ako neko opstruira moju slobodu kretanja da bi svoju slobodu drugu iskazao, onda mi dolazimo u konflikt. Taj neko je manjina u ovoj zemlji, on ima druge načine na koji može svoje nezadovoljstvo da iskaže, da artikuliše kroz političku stranku, kroz ovakve neke emisije, kroz neki drugi prostor gde neće biti blokirana društvena svakodnevica u jednom velikom gradu, a najgore od svega što je to međunarodni put i što je ta ideja, ta anarhistička ideja prebačena na blokadu državnih granica. To se u civilizovanom svetu, samo da završim pa ću onda vi pređete na drugo pitanje, u civilizovanom svetu ću vam navesti dva primjera, pošto mi često volimo da komuniciramo sa primjerima demokratskih država. U Britaniji je zbog epidemioloških mera krenulo se u blokadu obilaznice oko Londona. Na dva puta. Policija to terorizovala par sati. U Francuskoj je zbog cena goriva navodno napravljen onaj pokret žuti prsluci. To je bio jedan anarhistički pokret koji se borio na ulici za svoje cilje. Njihova žandarmerija je kada su krenuli u nasilje, tu stvar završila. Dakle, kod nas je policija to pustila. Ja mislim da je to pogrešno. I kod nas su to pokušali da završavaju neki nepoznati ljudi sa čekićima, bagjerima. Sve pogrešno. Policija treba da završi na legitiman način i uvek policija treba, tu se slažem sa onim što su rekli gospodin Spasojević i gospodin Gavrilović, to uvek treba u skladu sa onime što su načela vladavine prava rešiti, a to je legitimnom policijskom akcijom. Prozvali ste i hoćete da pomenuti? Nisam ga prozvao, sam samo rekao da on dao korektnu definiciju. Dobro. Jel želi neko da reaguje? Pa, mislim, vi imate pravo da izađete na ulicu kada ne možete dobiti informacije o konkretnoj firmi. Mi dalje ne znamo, mislim, sad, šta su ekološki aktivisti videli na tih 4800 strana, ja ne znam, do tada oni nisu imali te dokumente, nisu znali o čemu se radi. Dakle, proces je bio netransparentan. Kada je proces netransparentan, onda imate pravo da izađete na ulicu. To je jedna stvar. A druga stvar je, za mene, ajde da se poslužim tim izrazom, opstrukcija normalnosti je kada predsednik izađe i kaže da ni mrtav neće povući te zakone i sutradan ih povuče. A onda je opstrukcija normalnosti da to uradi vlada pre njegove odluke. Pa je opstrukcija normalnosti da su pre toga u Skupštini glasali za taj zakon kao da je za te zakone kao da su hvaleći ih, da su najbolji u istoriji, da bi isti ti ljudi u Skupštini jednoglasno posle oborili te zakone. To je opstrukcija normalnosti. I onda se izlazi na ulicu. Dakle, ja ne bih samo da se fokusiramo na ove poslednje proteste, dakle i na ovaj koji je četvrtkom uveče i koji se isključivo odnosi na ekologiju. Dakle, ja želim da govorimo o temama koje običan svet, dakle, izvodi na ulicu kada više nemaju, ne vide nijedno drugo rešenje. Ali koji broj običnog sveta? Dakle, mi govorimo ovde o jednom broju ljudi koji nije nezanemariv, ali nije takav da on predstavlja reprezentativni politički uzorak. U gradu od 2 miliona ljudi, par hiljada ljudi, nije čak ni 1%. A zašto vam je neophodan reprezentativni politički uzorak ako građani izlaze na ulicu? Zato što vi govorite o tom političkom aktivizmu kao da je on ekvivalentan onom aktivizmu iz 90. godina. Ništa ovde nije kao 90. godina. Da se odmah razumemo. Nemam ja nikakav problem s time što neko koristi građansku neposlušnost. To je legitimno pravo u demokratiji. A što je rekao gospodin Radonjić ovo, pa čekajte, ako pravite politički ustupak, je li tako? Idete u susret zahtevima ljudi koji su protestovali i zahtevima ljudi koji žive u jadarskom kraju. Pa naravno da ćete napraviti neku vrstu, ajde tako kažem, institucionalne protivrečnosti. Politički ustupci to podrazumevaju. Uvek su podrazumevali. Pa, znate šta, teško da to može da se izmeni u roku od jednog dana. Predsedniku je bilo poznato
isto što mu je bilo prethodnog dana poznato, bilo mu je poznato i narednog dana. Pa da se tako dve ekstremne izjave, bukvalno u dva dana, dese, meni je to malo, da kažem, sumnjivo, vrlo sumnjivo. Što znači sumnjivo? Pa, u kontekstu ovoga da je učinjen ustupak. Aha. Mislim, nije, da kažem, nije vlast tu da čini bilo kakve ustupke, nego je vlast tu da bude servis građana, a ne da bude batina. I vi ste to lepo rekli. Ovde smo mi došli do situacije da su se policajci povlačili pred naprednjačkim falangama. I ne samo da su se povlačili pred njima, nego je naprednjačkim falangama bilo omogućen i prevoz državnim automobilima. Znači, ja sam i njihov prevoz plaćao. Ako se u tom kontekstu može govoriti o nekom političkim pregovorima, političkim ustupcima i tako dalje, ja mislim da to ni na koji način tako ne može da se vidi. Kao što ste platili gospodine Radonjiću i 10 miliona evra kao poreski obveznik zbog blokade saobraćaja u Beogradu u ime i za račun ekoloških pokreta koji prečicom hoće da uđe u parlament. Dakle, ako ćemo tako da licitiramo, onda treba da licirati. Pa tako što su zanemarili konvencionalno političko organizovanje, dakle, pravljanje stranke, pravljanje odbora, učešće u televizijenskim debatama, učešće u institucijama sistema, nego su rekli, ajmo mi sad da iskoristimo društvene mreže, jednu top temu koja je u svetu, ekološke pokrete, evo ga Rio Tinto u Srbiji, odjednom su se svi setili Rio Tinta, iako on ovde već 14 godina, nemojte mi samo reći da su svi mislili da je Rio Tinto došao da istražuje rudna bogatstva Srbije da bi istraživao, šta, da bi popunio tekst u National Geographic. Pa nije, došao je da bi istraživao rudno bogatstvo Srbije, da bi sutra organizovao eksploataciju, jer se radi o kompaniji koja ima preko 30 milijardi evra profit godišnji. I svi to znaju. Sad je to izvučeno i šešira kao tema. Ekologija je, kao što je rekla Suzana na početku, legitimna tema. Kod nas se odjednom pojavila, kada je u svetu se pojavila, prvo u Bajdenovoj kampanji, a onda u nemačkoj kampanji, u redu je, mi pratimo neki trend na globalnom nivou, ali nemojte sada se pravimo blesavi. Sve to se radi zbog izbora. I ako ćemo tako šta sve plaćamo, pa plaćamo mi svašta. Plaćali smo mi policiju kada je obezbeđivala one demonstracije povodom ovih protesta, ali tako krvavih košulja. I to smo plaćali. A bio sudski postupak. Pa je tu mogla javnost to tako da prati. Znači, svašta mi plaćamo. Evo, možete odeti što se sticam okolnosti. Ja sam upoznan sa tim stvarima, jer sam i pratio i znam ljudi iz civilnog sektora. Ti ljudi koji su iz Gornjih i Donjih Nedeljica, odnosno ljudi koji su iz Valjeva, iz Loznice, nemaju nikakve veze sa političkim strankama. Oni su prosto ljudi došli. Nisam ja mislio na njih, ja sam mislio na ove druge. Znači, prosto vi imate nekoliko mesta u Srbiji gde se po mišljenju građana krše njihova prava. Ali Zoran, nemoj da ideš u defanzivu. Imaju pravo politikom da se bave ljudi koji nisu politički. Ovo je klasičan diskurs. Samo da ja, znači, ovde, mislim, jako je bitno. Svi imamo dovoljno teorijsko znanje. Da moramo da razlikujemo šta je partijski aktivizam, a šta je politički. Znači, po Ustavu Srbije, član 2, građani Srbije su nosioci suvereniteta. Tako je. I mi imamo pravo starije. To je ključ. I od predsednika države, koji inače mimo svojih nadležnosti se umešao sve ovo. Ovo je posao bio za predsednicu vlade ili za ministra koji je nadležan za ovu oblast. Znači, predsednik Srbije nema pravo da se meša u ovo i on je ovim činom prekršio i zakon o predsedniku Republike član 1 i Ustav Srbije član 111 gde se lepo kaže i 112 gde se lepo kaže... Što vi to meni kažete? Ne, ja govorim javnosti. Nisam ja advokat. Ja govorim javnosti, ja govorim da me čuje neko u Ustavnom sudu i da pokrene postupak. Ja govorim na kraju krajeva i narodnim poslanicima koji su po članu Ustava 118 dužni da prate da li predsednik Republike krši Ustav. Zašto se ovo pričam? Mi smo izašli iz ustavnog i zakonskog stanja i ušli u stanje divljine, odnosno gde je princip moći vlada. Zašto? Zato što je neko, zarobljavajući institucije, uključujući i medije, ostavio ljudi bez prava na informisanje. Bez prava, znači, da ostvare svoje interese. I ti ljudi su počeli da rade van, znači, svoja prava, da ostvaraju na van institucionalne... ulica je kao deo javnosti. Znači, kroz javnost su pokušali, jer prosto oni su rekli, nas nema, u institucijama nas nema, u medijima. Pa zato što imamo cenzuru.
Ne, gospodine, a što ih nema institucija? Možete samo meni da dozvolite da vodim ovu emisiju? Kad već govorimo o tome kako nastaju teme, zbog kojih ljudi izlaze na ulicu, dakle, šta jednu temu učini dominantnom? Dakle, da li je profesore Spasojeviću dominantnom učini ono što sluša u medijima, kojima većinom vlast ima pristupa, dakle i po prirodi ima više mogućnosti da utiče na ono šta bi trebalo da bude dominantna tema, ili onaj drugi kanal koji je dostupan građanima, a koji su društvene mreže, na kojima se teme i tekako aktivno prate i o njima se imaju određeni stavovi i dosta su značajna ta neka pokretačka snaga kad je reč o organizovanju posebno u poslednje vreme. Jedna stvar je ako govorimo o nekoj stabilnijoj, pluralnijoj demokratskoj situaciji, jedna je kad govorimo o onome što je danas u Srbiji. Ja bih voljela pričam o ovome što je danas slučaj. Dakle, jasno je da ovde postoji dominacija u javnoj sferi od strane vladajuće stranke i da su oni u stanju da poklope ili podignu neke teme u zavisnosti od toga kako im odgovara. Sa druge strane, kada imamo nezadovoljstvo koje je veliko, i kada imamo aktere koji su dovoljno snažni, a mi sad već imamo nekoliko godina ekološke organizacije koje uče, protestuju, rastu, organizuju se i slično, onda ne postoji medijska blokada koja može na neki način da ih potisne na marginu. I sad možemo da gledamo od teme do teme kako su različiti akteri pokušali da privuku pažnju na sebe, što je ono što je uobičajeno da rade i u polju civilnog društva i opozicione stranke i slično, i kako se reaguje na to. Dakle, društvene mreže mogu da olakšaju stvari, ali opet sve dok ne izađe nešto na ulice i sve dok ne uđe u mainstream medije, nema zapravo razgovora o tome na nivou čitavog društva. Da probam i da preformulišem. Znači, da li činjenica da se o nečemu mnogo govori je u stvari izaziva to da ta tema o kojoj se puno priča u stvari ljudima bude važna. Da li te stvari su međusobno povezane? Znači, morate pređete neki prag i onda uđete u javni prostor i onda o tome se pričaju. To ne znači da svakoga to interesuje, ali smo svi poslednje dve nedelje govorili o ekološkim temama. E sad, to znači će možda ekološke teme porasti na onoj skali šta je ljudima najvažnije, ali ne znači da će one sada biti najvažnije teme. Dakle, to je sad jedna vrsta igre i borbe različitih aktera o čemu ćemo mi pričati kao društvo i to svako ima neke svoje interese. Reagovali ste? Ne, ja mislim da smo mi po prvi put u poslednjih mesec dana, koliko to traje, možda mesec i po dana, dobili to kao temu koja je u epicentru neke medijske pažnje. Međutim, treba razlikovati, to je pomalo optička varka, treba razlikovati ono što se priča u medijima, što se debatuje među kapilarnom javnosti i neposrednim političkim akterima, što je predmet nekog građanskog aktivizma ili izjašnjavanja stranaka, državnih organa i sl. I onoga što zaista nekog običnog čoveka koji živi u ovoj zemlji, zanima. A to mislite na koje medije tačno, jer su i oni polarizovani? O medijima. O medijima generalno. Dakle, na vaš medij, na neki drugi medij, nije bitno koji. Dakle, u svakom mediju ovo je bila tema, samo što je interpretirana na različite načine. Ali, kažem, čovjek kada obično sluša, koji nije iz tog kraja Jadarskog gde se dešava ta priča sa Rio Tintom, ili koji nije u neposrednom okruženju tih mini hidrocentrala koje su isto bile problematične poslednjih, ne znam, par godina, to za njega je nešto daleko, kako da vam kažem. Nije nešto što se njega neposredno tiče. Ako živi u Beogradu, dovoljno da otvori prozor. Ako živi u Valjevu, dovoljno da otvori prozor. Ali nisu generatori tog zagađenja, ljudi koji sede na ovom, ima tu različitih generatora. Nemojmo se zavaravamo. Mislim, sad neću sad ulazim u ekološke debate. Pa neću ni ja, samo bih volio da se dobro razumem. Dakle, nije ekologija tema broj jedan u ovoj zemlji. Ona postaje tema koja će se detektovati kao važna. Za ove izbore, verovatno svaka stranka, ako je to pitanje, će morati da ima neki stav o tome. Kao što vidite, sve ide u pravcu toga da se čitava ta priča oko Rio Tinta stavi u neku fazu nekog moratorijuma ili već potpuno kraja. Ne znam kako će to biti raspleteno. Biće verovatno raspleteno posle izbora, jer neće u tokom izborne kampanje.
Dakle, to je ključna stvar o kojoj mi pričamo. Dakle, bit će uvek tema koja će biti važna građanima, a koje možda oni neće. Pazite, regionalna pitanja, status Republike Srpske, Kosovo. Pazite, može da se desi ogroman problem u aprilu, kad istekne ovaj privremeni sporazum oko tablice i ROSU se pojavi na severu. Može da se desi ogroman problem oko glasanja koji će biti veći nego što je bio problem oko referenduma. Ne daj Bože se desi u Bosni nešto, neki međunacionalni incident. Pa šta mislite, da ćemo mi da sedimo i da pričamo ovde o Rio Tintu? Pa nećemo. Nećemo sedeti i pričati o Rio Tintu ako dođe, recimo, na ideju neku u Prištini da ujedinjuje Mitrovicu. Evo, sad kad ste već to otvorili, znači zašto se onda pitanje Kosova koristi kao tema koja se praktično intenzivira pred izbore? Dakle, ono što mene sad zanima, ako vi već i sami govorite... Ona je uvek tu. Nije ta tema, ali je više tema za neku jednokratnu korist. Dakle, da se... To je tema 40 godina. Ako se o Titove smrti. Pri tome, kada uradite analizu izveštavanja o Kosovu, na temu Kosova, i, na primjer, pitate ljude koliko je njih pročitalo briselski sporazum, kosovske zakone koji se odnose na položaj srpske zajednice, Ustav Kosova, jako malo. Znači, prosto kad napravite analizu sadržaja, znači, da li ste vi imali i jednu emisiju na radio televiziji Srbije kao javnom servisu, koja se bavila ozbiljno time šta je potpisano u Briselu 2015. odnosno 2013. godine? A gospodine Gavriloviću, je li treba građani čitaju briselski sporazum ili je potrebno da čuju šta parlament kaže o onome što se potpisuje? Upravo to je o čemu je i Ognjen pričao, zašto su ljudi neki izašli na ulicu. Naše institucije, naši mediji, odnosno javni servis nisu funkcionalni. Ja vam kažem, da li je javni servis organizovao jednu emisiju gde bi došli predstavnici vlasti, opoziciji, stručna javnost, čak i predstavnici Srba sa Kosova, i da vidimo šta je to potpisano. Da li, na primjer, možda po postojećim zakonima na Kosovu, mi možemo da napravimo zajedno srpskih opština. Znači, prosto, ne, radio sam te analize i sve to. Razumim što hoćete da kažete, ali ono što bih voljela da se fokusiramo sada kad govorimo o tome koje su teme važne građanima. Dakle, zašto se o Kosovu priča pred izbore? Priča se uvek. Suzan, sam vam kažem. Nije tačno. Izvinite, znači, naše javno mnjenje, nažalost, je autoritarno. I vrlo često voli da mu se kaže šta je bitno. Dobro, Kosovo vam je jedna od tih svetih tema. Jesu svete teme, ali prosto, znači, kada to stavite u istraživanje, ako nije to što vi kažete medijski napumpano, ta tema je iznad sedmog mesta, osmog. Prosto ona ima taj više iracionalni, odnosno simbolički značaj nego što ima realno. A šta mislite, gospodine Gavriloviću, na kojem mestu je bila tema Foklandskih ostrava u Velikoj Britaniji kada je Margaret Thatcher odlučila da pošalje britansku mornaricu i marince da one lude argentince sklonite? Potpuno se ja slažem sa vama da je bila neubedljivo na prvom mestu. Ne, znači, prosto... Jer bila neubedljivo u prvom mestu. Ne znam, a šta vi mislite, na kojem mestu? Pa verovatno, ali to važi za imperija, ne za zemlju koja je izgubila sve ratove. Znači, prosto, pazite, koja je imperija, koja je zemlja koja je izgubila sve ratove... Možete da dozvolite da gospodin Gavrilović završi rečenicu? A on je dobacio nešto, nisam ja. Ja sam prekrenuo, ok, nije bitno. Znači, šta ja hoću kroz ovu priču o Kosovu, znači, prosto, stavovi, to što vi hoćete da pitate, znači, stavovi ljudi o nekim društvenim problemima, političkim, zavisi od informacija koje imaju, a mi ovde u stvari nemamo relevantne informacije o vrlo bitnim temama. Jedna od tih tema, znači slučaj, jeste bilo ovo uvezano za Rio Tinto, ali ne samo Rio Tinto. Znači, mi imamo međunarodne sporazume koji smo potpisali ovde, na osnovu kojih dobijamo kredite, koji nam navodno povećavaju, tu je profesor Ognjen dosta kvalifikovaniji da priča od mene, povećavamo GDP, a ne znamo kakvi su to krediti, sa kojim obavezama i ko će te kredite da vraća. Znači, prosto... E, to znamo sigurno. Da. U stvari, druga stvar, juče je Transparency International izašao sa listom država gde smo mi i dalje, skoro već deceniju, u zoni država zarobljenih korupcijom.
Sad smo u situaciji da nas je i Kosovo priskočilo. Kada pitam Bora Priljkovića, mi o tome nemamo nikakvu debatu na javnom servisu. Šta radi ministarka pravde, šta radi direktor agencije za borbu protiv korupcije. Znači, prosto nama treba javnost. I tu ću prosto poentirati. Ono što mi ovdje imamo je jednu vrstu industrije populizma, gde je uništena vladavina prava, institucije su prosto razorene, a javnost je prosto negdje zgunuta sa strane i delovi ti džepovi javnosti da bi zaštitili svoje interese izlaze i prihvataju da izađu na ulicu rizikujući svoj život, rizikujući da budu kažnjeni od policije da bi prosto skrenuli na svoje probleme. Da, ali ono što pokušavam u stvari nekako da zaključimo ili da to bar otvorimo. Dakle, kako se teme formiraju zbog kojih neko izlazi na ulicu? Zato što će biti tema koju će slušati na televiziji, slušati, da će mu biti jasno. Ili neće izaći na ulicu. Ili neće izaći na ulicu. Ili je to tema koju će da mu političke partije na neke svoje načine predstavljaju. Jer vi imate veliki broj tema koji imaju taj nacionalni naboj. Imali ste i temu, samo se pričalo o Đokoviću. Znate, i sad je samo zbog čega, šta je ono što mi procenjujemo da nam je važno. Dakle, nama može da bude zanimljiv slučaj Đoković, ali će svako o njemu da se izjasni. Pa naravno, šta je tu problem? Ja ne vidim, meni nešto naročito nije bio zanimljiv slučaj Đoković. To je najviši problem sa državom Australijom i sa Australijan Openom i sa njegovim antivakserskim stavom koji ja ne podržavam. Meni ko vakseru je potpuno jasno da Đoković je pogrešio što se nije vakcinisao. Ali ovo kad slušam gospodina Gavrilovića, imam utisak da otprilike njegov argument ide ovako. Mi smo se spustili na najniži nivo. Ja pitam gospodina Gavrilovića, a na kom smo mi nivou bili po vladavini prava 2009. kada smo dobili najgori izveštaj Evropske komisije o stanju pravosuđa u Srbiji? Što je bilo predmet, ako hoćete, i ovih ustavnih reformi koje su bile kandidovane na referendumu. Izvinite, o vladavini prava je stručna javnost, pa ako hoćete i civilni sektor i opozicijone partije, bilo ko, propustio priliku da govori u susret onome što je Ministarstvo pravde predložilo, a ticalo se izbora sudija i tužilaca. Isto tako, šta smo mi bili u demokratskom smislu? Od 2000 do 2012. smo bili Velika Britanija. A imali smo... Imali smo partokratiju isto tako. Imali smo neverovatne ideološke koalicije. Imali smo koaliciju koja je napravljena 2008. na koji način? Tako što je u kampanji Dačić počeo kampanju sa govorom Slobodana Miloševića pred 5. oktobar. A onda je posle toga, kad je ušao s Tadićem u koaliciju, dobio titulu Evropljanina godine. Hoćete mi kažete da ste imali kristalno jasno javnost, čiste račune između građana i vlasti tada. Pa niste. Mi nismo usavršili demokratiju. Mi imamo inicijalnu demokratiju u ovoj zemlji u kojoj postoje partije, postoje određeni nivo pluralizma u medijima i u političkoj javnosti, ali put do toga je evolutivan. Za razliku od vas, ja verujem u evoluciju da to ide postepeno, uz mnoge protivrečnosti, uz mnoga kolebanja. Treba generacija se tu dogodi. Nemojte da imate bilo kakvu iluziju da se skloni ova garnitura. Pa šta mislite, poteklo bi med i mleko? Pa to smo verovali 5. oktobra. Zaustavite se ovdje. Izvolite. To naravno da ne bi kad je sve razvaljeno do kraja. Ali i slažem se sa tim da je u prethodnom periodu bila visoka korupcija, ali ovaj režim je to doveo na daleko viši... I došlo je na bori da se bori. Na daleko viši nivo, tako da je situacija sad neuporedivo gore. Na kraju, ja iz onog perioda ja se uopšte ne sećam da su bilo koje neistomišljenike, posebno javne ličnosti koje su izlazile i govorile protiv vladajuće strukture, da je njih bilo ko vređao i napadao, a posebno ne budu stalne teme u Skupštini. To je jedna stvar i to je dramatična razlika. Tu uopšte ne treba podcenjivati tu razliku. A druga stvar, došlo je tu do nekih pomaka i ubrzo se privredni rast. I taj privredni rast je bio daleko veći nego što imamo sada. Mislim, sad možemo i o tome da pričamo, ali ne moramo, nije važno. Ali ono što, i naravno, osetio se značajan boljitak u odnosu na Miloševićev period, posebno kada su i ekonomske pitanje u pitanju, ali i pravne i tako dalje. Ali kako je ova struktura došla na vlast? Oni su pre svega došli na vlast tako što su ove prethodno optuživali da prodaju Kosovo. Onda
opsena, jel? Prefarbali su, radikali su se prefarbali u demokratske boje i borba protiv korupcije. Znači, obećanje je bilo borba protiv, pod navodnicima, Tadićevih tajkuna i revizija 24 sporne privatizacije. Jer bilo ičega od toga? Pa bilo je postupaka ne. Za koje nije bilo dovoljno pa onda materijalnih dokaza. Onda ne obećavate. Onda ne obećavate. Koliko se ja sećam, ajde sad, pošto se vraćamo... A zašto se osjećate prozvanim? Evo mogu da čujem profesora Spasojevića, pa odmah reagujete. Evo, izvolite, gospodine Spasojević. Ne, samo sam htio ovdje da se nadovežem, ali recimo 2012. godine, sad ne znam zašto smo se vratili tu, ali tu vidite jasno šta su ključne teme u javnom prostoru. I to je bila ekonomija, to je bila korupcija. To vam također govori o tome i da je Kosovo, koje je recimo 2007-2008 bilo jedno od najvažnijih pitanja, pomereno u drugi plan iz različitih razloga, ali smo oko ove dve, tri ključne teme imali različite stavove i različite pozicije stranaka. I to su na kraju krajeva i teme koje najviše interesuju birače kad gledate po posljednjih 20 godina, a na to se naravno dodaje neke druge koje izlaze, izbijaju, vraćaju se. Tu akteri imaju svoje interese, naravno, nešto podstaknu. Dakle, vi ste rekli Đoković. Đoković je bio odlična tema koja nas je zabavio. Jedno 10 dana smo samo o tome pričali. A da ništa od substantivnog toga nije ostalo. Ni pitanje vakcina, ni pitanje izbeglica, ni pitanje ponašanja, recimo, srpske policije prema ljudima koji traže azil. Ali to je prosto način kako funkcioniše. Dobro, ali kad govorite o temama koje su... Da, ali kad govorite o temama koje se potežu, evo, na primjer, tema Srebrenica. Dakle, mi priču o Srebrenici mi danas nemamo kroz jednu suštinsku raspravu o suočavanju sa zločinima, o odnosu prema prošlosti, izvijete, već, mi smo tu ako mi priču... dozvolite, gospodine Stankoviću, dakle, već, ne, ako, već te, sad već ako je stav koji dominira, jeste da je to jedno, da se pravi tako jedan nacionalno ispravan stav koji mi moramo da imamo kada je o tome da li je genocida bilo ili nije bilo, ne pravi u kom se... to društvu i u kakvoj atmosferi i dalje opstaje takva teza. Koja teza? O tome da... Da nije bilo genocida, pa nije se... bilo. Eto, sud tako presudio. Ne, nije bilo genocida. Nije, samo jer sud tako presudio. Priča o genocidu u Srebrenici je pokrenuta zbog toga da bi se ukinula Republika Srpska. Šta tu vama nije jasno? Jel imate uopšte... odluku? Imate odluku? Koju odluku? Haškog tribunala. To vam je... Koliko imate pretpostavku, nevažno. Imate pretpostavku da je ubijeno 8000 ljudi ili 7000 ljudi? Vi imate pretpostavku. Ja nemam nikakvih pretpostavki kada je reč o tome šta se dogodilo u Srebrenici. To je pretpostavka jer je 4000 ljudi otkopano. A da li je... Ja neću da li... Svaki pa sad ste krenuli da li citirate. Sad li citirate. Upravo li citirate. Koliko je? Znate vi koliko je? Ovo što to nije bitno. Pa, kako da vam kažem, ja ne relativizujem zločin sa drugim zločinom, niti merim žrtve. Vi imate jedan postupak koji se tamo desio. Postupak. Znači šta se desilo. Ali da bi postupak bio kvalifikovan kao masakr velikih razmera, kao strašan zločin i kao zločin genocida, to ima različite implikacije i ima različito značenje. Ne možete da poistovetite genocid, recimo, u Ruandi, gde se radi o više stotina hiljada pobijenih ljudi, ili ono što se desilo u Auschwitzu sa onime što se desilo u Srebrenici. Sa moralnog stanovišta, apsolutno je da je svaka ljudska žrtva jednako vredna, bilo da je ona poginula u Poljskoj u Auschwitzu, ili u Auschwitzu Birkenau, ili onom prvom Auschwitzu, ili u Ruandi, ili u Srebrenici, ili u Bratuncu, ili na Medačkom džepu ili... Ili protran iz krajine. Ne, ako govorimo o moralnoj toj tačci, gledište na koju Suzana referiše i na koju vi referiše. Ja nemam nikakav problem s tim. Ja mislim da ostatak bivše Jugoslavije ima problem sa univerzalnim gledanjem na zločine. Pa ne moramo sad o njima. Ne, mislim, ovdje gledamo iz naše perspektive. Gospodine Radonjiću, vi to dobro znate, dugo ste u javnom životu i politički ste senzibilisani. Mi smo uradili kao društvo pod jedan, deklaraciju o zločinu u Srebrenici koju usvojila naša skupština. Predsednik Tadić u ime države Srbije bio tamo. Predsednik Nikolić se takođe izjasnio o tome. Predsednik vlade Srbije, Aleksandar Vučić, 2015. ne kao lider stranke, nego kao predsednik države, je otišao tamo i bio je pokušaj atentata na njega. Da li ste videli neku sličnu akciju? Pročitao sam da je bilo možda inscenirano. Dobro, ne znam šta je bilo. Nemojte da ulazimo u to. Da vidimo šta su radili ovi drugi
Da bi... Nemojte tako ja, te reći pokušaj atentata, gospodin... 50. pokušaj... Dobro, ne znam koji je, u redu šta god da je. Grumenom zemlje bila, koji se razbila. Bila je, u redu, bio incident, priznaćete, bio incident. Da li je bilo ko... Pa, delovo insceniran. Ne, ne, da li je bilo ko... To ste vi rekli, ja nisam, ja u to neću da ulazim. Jel možete da mi dozvolite? Dakle, ja neću da ulazim u to. Ne, ne, ne. Ne, hoću, čekajte, dozvolite mi, pokrenuli ste pitanje Srebrenice. Jesam. Mi smo kao država uradili dovoljno da pokažemo pijetet prema tim žrtvama. Pa očigledno nismo, ako vi, ako vi trenutno govorite da... Pijetet kad država štiti mural u centru grada čovjeku koji je izvršio taj zločin. Kakav pijetet? Kao što je... O čemu vi pričate? Dobro ste me čuli o čemu pričam. O grafitu na Vračaru u centru Beograda. I to je dokaz čega? Vama kada taj grafit čuvaju neformalne neke grupe patriota. Ja, vi zaista mislite da je ceo problem oko Srebrenice? Ja, vi mislite da je ceo problem oko Srebrenice jedan mural? Pa nije ceo, ali je simbolički važan. Zašto je važan? Zato što hoće da ukinu Republiku Srpsku. To nikakve veze nema, nemojte da spinujete temu. Ne, nije spinovanje teme. Pa cela priča, ja dobro, da, fokusirajte se. Ja mislim da cela priča oko Srebrenice pokrenuta da se dokaže da je Republika Srpska genocidna tvorevina koju treba obrisati. Pa nemojte se da se pravimo naivni. Pa ako meni ne verujete, pa pročitajte šta pričaju u Sarajevu. Nemojte da se sada bavimo time večitom nekom moralnom samorefleksijom prema nama samima, a da zanemarujemo šta rade oni koji nam neposredno rade o glavi. Izvinite. To je elementarno. Da krenete od sebe. To je elementarno. U situaciji u kojoj ste ugroženi od drugog, morate računati i na njihove agresivne impulse. Ja očekujem. Elementarno krećete od sebe. Da traži dve stvari. Jedno je da Skupština Republike Srbije povuče ili ukine deklaraciju o Srebrenici, gde je priznala odluku UN tribunala u Hagu, znači to je institucija koja je osnovana od strane Ujedinjenih nacija, i druga stvar da pokrene postupak da Srbija više ne bude članica Ujedinjenih nacija. Što? Zato što ne možete biti član jedne asocijacije, a ne priznavati odluke institucija te asocijacije. Dozvolite mi samo da vas sada sve pitam. To je prosto etičko pitanje. Kada mi sada pokušavamo da govorimo o tome koje su teme građanima važne, slušajući ovu raspravu samo na temu Srebrenice, dakle, u kojoj meri ste svesni iz lične odgovornosti za ponovo potpirivanje tih istih tema o podelama na izdajnike i patriote? I šta takav odnos radi celom društvu? Ja ne vidim da sam bilo koga nazvao izdajnikom i patriotom. Mislim, ja govorim sa stanovišta političkog uloga u toj priči. Ta priča je reaktualizowana zbog toga što je neko procenio u međunarodnoj politici s obzirom da Srbija ne popušta oko Kosova... Ne, ja vas ne pitam za to. Ja vama govorim... Pritisnuti vi da Srbija nije popustila oko Kosova. Evo, ovde ćemo se... Znači, uopšte nemam nameru da govorim o Republici Srpskoj. A šta treba još Srbija da uradi, a da prizna nezavisnost Kosova od sebe? Da im omogući stolicu u Ujedinjenim nacijama. To od Srbije ne zavisi. Izvinite, Briselski sporazum, samo da završim, Briselski sporazum, Srbija je osnovala kancelariju za saradnju na Kosovu, a Kosovo u Srbiji. Znači, predsjednik Srbije, bilo koji je javni funkcioner, na Kosovo ne može da uđe, a da ne dobije odluku vlade Kosova. Druga stvar, Srpska lista je politički akter registrovan na Kosovo, prima pare iz kosovskog budžeta, učestvuje u političkom životu. Mi priznajemo sve institucije Kosova. Učestvujemo na međunarodnim sastancima gde su predstavnici Kosova. I šta je vaš predlog? Moj predlog je da se prosto poštuje realnost. Nije, to je već urađeno u Briselskom sporazumu. A moj predlog je da se... Izvinite, samo da... Na kraju krajeva, Angela Merkel je bila ovdje i rekla da je Vučić dobar političar jer drži red. Da, Vučić je kroz Briselske sporazume 1 i 2 priznao nezavisnost Kosova u odnosu na Srbiju. Međunarodno priznanje Kosova će zavisiti bukvalno od velikih sila u Ujedinjenim nacijama. Evo, ovde ćemo da se zaustavimo. Nisam sigurna da imamo taj kapacitet da rešimo kosovsko pitanje. Ja isto. Mi ovde u ovoj emisiji, ali bih voljela da se vratimo na temu. Profesore Spasojeviću, dakle, sve izbore ljudi nekako kažu da opredeljuju strahovi. Dakle, kad god pravite neki izbor, uvek vas opredeli to čega se u suštini plašite. Dakle, čega se mi u ovom trenutku najviše plašimo? Pa to je previše... A sad kad poslušamo i ovakve odnose i o Srebrenici i o Kosovu i odakle nam prete ko će šta da oduzme, ko će šta da proglasi nezavisnim i tako da... Realno, koji je strah ovde objektivan?
To je jako, jako je teško reći. Dakle, mi ovdje sad govorimo o dva tipa pitanja. Malo pre smo malo govorili o ekonomiji, o stabilnosti, o pravnoj državi. To je jedan set pitanja s kojim se suočavaju manje više sve države na svetu. Mi imamo ovdje neka naslijeđena pitanja iz procesa raspada Jugoslavije, oko kojih smo ovdje zapenili svi za dva minuta. I svi imamo o tome snažne stavove. I kad gledate političku scenu, vi vidite su ta pitanja trenutno u drugom planu. A to su pitanja oko kojih je na neki način najlakše zainteresovati ljudi, zato što su to pitanja bezbednosti, straha za bližnje, straha za državu, za naciju. I mi ih vrlo povremeno vidimo dnevno red. Između ostalog, zato što vlada... To su teme koje se najlakše zapale. To su teme koje se najlakše zapale, a to su teme koje, recimo, vladajuću stranku trenutno nisu u fokusu i tako već nekoliko godina, između ostalog zato što se ne se pokušava na neki način da bude na distanci tih tema. E sad, vi ne možete, zato što... Zbog čega? Pa, prosto i zbog toga kako pokušavaju da vode politiku, to je na neki način naslanjanje ono što je radio DS u drugom delu Tadićevog mandata, to je jedna donekle racionalna politika iz perspektive središnjeg birača u Srbiji. A sa druge strane imate realnost koja te teme povremeno nametne. Dakle, kao što kažete vi, ako recimo se ROSU pojave opet na granici sa centralnom Srbijom ili na administrativnoj liniji, izvinjam se, onda ćemo opet o tome da govorimo. E sad, šta njih podstakne da se pokažu, to je sad već dosta složena tema. Gospodin Gavrilović, da li da? Jedna stvar. Znači, mi ovdje sad pričamo o temama s jedne strane koje su deo kolaža tema koje su prosto inicirane od vlasti. Ja imam ovdje podatke o temama koje su bile posljednjih godinu dana u dnevnicima na televizijama sa nacionalnim pokrivanjem. Znači, to su spoljna politika, unutrašnja politika, pitanje Kosova, koronavirus. Druga stvar, to i kolega... To su teme koje odlikovala vlast, osim ukoliko vlast nije stvorila... Znači, mi imamo jedan veliki problem u kome se ne priča. A to je jedno klasno, slojno razdvajanje u društvu. Raslojavanje. Koje će imati pogubne posljedice za ovo društvo. Pa ima već. Da, upravo to. Znači, to uopšte nije tema. Čak ni za političke stranke, ni za medije. Zašto? Zato što vi imate da će deca iz radničkih porodica ostajati deca iz radničkih porodica, da će oni koji su iz, što bih rekao, viših porodica ili ostajati ili odlaziti iz ove zemlje i da mi na to nemamo nikakav odgovor. Pa imamo. Da li je efikasno sredstvo za iskazivanje brige o građanima ovaj metod jednokratne pomoći? Ne samo to, izvinite samo to. A onda imate sistemsku meru, a to je ovo učenici u privredi, ovo, kako se zove ovo? Dualno obrazovanje. Koje će to zacementirati. Znači, mi ćemo biti društvo dve kaste, bogatih i siromašnih, gdje će prosto dolaziti do klasne reprodukcije, gdje će oni koji su siromašni ostajati siromašni i društveno marginalizovani. I mi znači nemamo temu, nemamo razgovor na tu temu u društvu. Ali šta je tema 100 evra mladima? To je kršenje, hoću vam kažem šta je. To je kršenje krivičnog zakonika Republike Srbije, član 156. Uje. I dokaz ne postoji tužilaštvo ove zemlje. Dobar, vidim kako reagujete, ali vidjeli ste sigurno i tu vrstu tumačenja, da takva vrsta pozivanja... Meni je žao što nemam 16 godina. Iz mnogo razloga, pa i zbog toga. Ali, A jeste čuli što kaže glavni ekonomista Fiskalnog saveta, gospodin Danko Brčević? Ne. Kaže, problem siromaštva u Srbiji je trajan i duboko ukorenjen i ne može se rešavati jednokratnim i proizvoljnim davanjima, a naročito ne tako što se sredstva daju ne samo onima kojima je pomoć potrebna, već i onima kojim objektivno nije. To je moje pitanje za vas, gospodine Stankoviću. Apsolutno u pravu. Ja mislim da je to sistemska stvar. Razmišljate li, na primjer, vi ste deo građana, vi ste deo tog naroda, pa kad ja pitam razmišlja li narod o tome kada to stiže na naplatu, imate li to u vidu? Mislim da će to vrlo brzo stići na naplatu. To tema mora sistemski da se reši. Postoje tu sad modeli kako bi to moglo da se reši. O čemu govorite? Važno pitanje. Pa o tome što je Zoran pokrenuo, što je jako važno, to je socijalno raslojavanje. Mi ne smemo da pustimo da tu dođe do onoga što je Marks definisao kao potpuna pauperizacija. To je siromašenje određenog sloja koje je fatalno. Dakle, da nema te socijalne pokretljivosti na koju vi aludirate,
koja potiče od određenih ekonomskih šansi koje ljudi nemaju. To se rešava redistribucijom bogatstva. Ja bih volila da mi odgovorite na ovo što sam vas pitala. Ja sam se konkretno fokusirala na 100 evra. U pravu je glavni ekonomista Fiskalnog saveta. Ne, on je u pravu kada kaže... On kritikuje odluku predsjednika o davanju 100 evra mladima. On je u pravu ovde na dve stvari. Ta jednokratna pomoć ima jednokratnu namenu. Dakle, dobit ćete 100 evra, potrošit ćete ih, to će ući u BDP naš i tako dalje i tako dalje. To je stvarno nešto što je simbolično. Neko je ohrabrenije ljudima kad su dobili penzioneri, kad su dobili zaposleni u javnom službi, jeli, neku vrstu, ajde da kažemo, stimulacije, svake godine raste plata zdravstvenim radnicima, prosvetnim radnicima. Naravno, nedovoljno u zavisnosti od troškova života, ali ipak raste. Zašto ne bi mlade ljude, ajde da kažemo, nekim viškom novca koji je napravljen na ovaj novi način, pa ne znam da li višak ili nije višak, koliko vidim, imali smo 7% rasta prošle godine. Dakle, taj rast je vrlo solidan. Ja nisam sigurna da vas razumem. Dakle, vrlo je jednostavno pitanje. Šta je pitanje? Odluka o 100 evra mladima. Dobra odluka, loša odluka. Dakle, ne možete da se saglasite i da je dobra i da se saglasite i sa tim što... Odluka je pravična utoliko što konačno i oni nešto dobijaju. Da li je dobro ili nije, ja nisam pristalica takvih odluka. Ja sam da se sistematski reši pitanje socijalnih razlika, ali i to mora evolutivnim putem. Prvo da se poveća porez na profit strane kompanije za početak. Dobro. Drugo, da se razmišlja o onome o čemu, recimo, koje nije nedotaknuto kao tema ni u vašem ovom skeniranju tema, a ni u stavima političkih aktera, ba ne zbog toga što ste vi pogrešili, nego prosto to nije tema. Kakav nam model društvenog razvoja treba? Da li ćemo samo da privlačimo strance ili ćemo da uložimo, recimo, sofisticirano obrazovanje i da skokovitije podignemo BDP? Pa znate šta, siromaštvo i generalno raslojavanje su posledica jednog lošeg okvira u kojem mi živimo. Znate, kada imate autokratsku vladovinu, kada se, znači, koncentriše moć u jednom centru, da bi se ta moć održala, vama su potrebni okupirani mediji. Zašto? Zato što je vama potrebno da zadržite netransparentnost svoga delovanja. Šta je netransparentnost? Je ključ korupcije. Korupcija koja razjeda ovaj sistem. Evo, ja se sećam tog podatka. Kad smo već pričali o korupciji 2011. smo po tom indeksu percepcije rizika bili na 80. mestu, sada smo na 94. mestu. Znači, gore je. Mnogo gore. Jer korupcija je ono što razjeda jedan sistem kada vi stvarate društvo nejednakih šansi, ne samo u smislu ekonomskom, nego i u pravom. Da li smo obi svi jednaki pred zakonom? Da li u odnosu na naše ambicije, sposobnosti, obrazovanje, možemo da dobijemo jednaku šansu kao i drugi? Znači, korupcija je ta kancerogena materija koja izaziva to raslojavanje i siromašenje društva. Ako vi delite 100 evra, mislim da je ukupno oko 1,4 milijardi evra potrošeno do sada i da su ti novci, to ne mislim, nego sam siguran, su uzeti iz zajma, planira se još 400 miliona za sada, imate oko 300 miliona za penzionere plus ovi 100 miliona za mlade, plus je obećano još 100 evra, pa se sad, dato je 20.000 evra zdravstvenim radnicima, jer tako dalje, gde je pisalo Vučićeva pomoć radnicima. 20.000 dinara, vidite. Dakle, čiji je to novac? Pa to je novac koji smo mi odnekle uzeli, znači pozajmili smo i to ćemo mi morati sutra da vratimo. E sada, u zemlji u kojoj petina stanovništva živi ispod praga siromaštva, to vam je za četvoročlanu porodicu 46.000 dinara mesečno, u kojoj od rizika od siromaštva i socijalne isključenosti živi preko 2 miliona ljudi, to su siromašni ljudi, materijalno deprivirani, sa niskim radnim intenzitetom i tako dalje. Gde ste vi imali da, prema nekim anketama, 50% domaćinstava u Srbiji nije moglo da ode na odmor van kuće. Gde vi imate da 35% domaćinstva ne može da izađe u susret neplaniranom trošku od 16.600 dinara. Gde su vam mlade između 18 i 24 godina, 24% su siromašni. Da vi onda delite 100 evra svima podjednako, to je neverovatno štetno. I naravno da može samo da doprinosi i daljem raslojavanju. A što se tiče BDP-a, pa podjedan to može samo da možda podstakne inflaciju.
Ne vraća se to. Vrlo mali deo tog novca se vraća kroz poreze u sistem. I treća stvar, vi samo možete tako i dalje vaš trgovinski deficit da povećavate. Jer vi kada dobijete 100 evra, vi ne trošite samo taj novac na robu koja je proizvedena u zemlji, nego i u inostranstvu. A mi imamo hronični problem tog trgovinskog deficita i taj trgovinski deficit sutra zahtjeva da se plati. I to se plaća iz zaduženja. Nemate šta... Pa ne, ima tu tačne stvari koje su rečene što sad. Dakle, pre nego što nastavimo da razgovaramo, ja bih voljela, imajući u vidu sve teme koje se ovde iznose, dolazimo u tu neku situaciju. Dakle, ovo su teme koje nismo izmislili. Dakle, to su teme koje možete čujete na ulici, kod kuće, na poslu, bilo gde, dakle, o njima se govori. Ali one sada izazivaju, dakle, kad mi govorimo o izbornoj kampanji koja se približava za dve nedelje, će biti raspisan izbor, dakle, one izazivaju da ljudi više ili manje budu motivisani ili da izađu na izbore ili da abstiniraju. Dakle, da u tom procesu ne učestvuju. I ja bih vas sad samo voljela da samo prosto poslušate. Pročitala bih vam, dakle, pitala sam jednog od ljudi koje znam sa Twittera. Dakle, Nikola Jovanović postoji, ima 41 godinu, dakle, redovno izlazi na izbore, raseljeno lice s Kosova, oženjen dvoje dece. I imam saglasnost da podelim ovo ovako javno. Šta on govori o tome, koje su teme njemu važne iz pozicije u kojoj se trenutno nalazi i zbog kojih izlazi ili ne izlazi na izbore. Zastrašivanje i emotivno ucenjivanje, svi obećavaju i prete šta će se desiti ako one drugi pobede. Dakle, tako vidi izbornu trku. Priznajem, i sam sam padao na te fore dugo, a onda me puklo da se bukvalno ništa nije promenilo ni na jednu od pomenutih tema, evo, 20 godina. Nismo u EU, nismo NATO, nismo priznali Kosovo, nismo genocidan narod, nismo ruska gubernija i onda poželiš da čuješ šta u predizbornom periodu imaju da kažu razne opcije i shvatiš da svi i dalje pričaju o istim onim temama, plus korupcije i pretnje ko će da završi u zatvoru, a neće, znamo već to, i to boli jer shvatiš da ti život prolazi u tome, da ti deca odrastaju u tom društvu i bivaju zatrovana tim temama otkako prohodaju. Da li je to tačno? Da, tačno. Imam objašnjenje za to. Ja opet se vraćam na medije. Pazite jednu stvar. Ovako jednu debatu vi nemate na RTS-u, na javnim servisu. Znači, zašto? Zato što bi to pomoglo da dođete da... Šta je poenta? Poenta je da vi imate relevantne stručnjake, relevantne društvene aktere koji će da otvaraju razne teme, koje će da prosto građanima... daju mogućnost... Ali evo imamo ih sad ovde. I ono je moje pitanje, dakle, čemu služe izborne teme ako nam kao društvo nisu suštinske, nego su nam samo izborne? Pazite, izborne teme služe da bi se dobili izbori. I to je, znači, prosto... Znači, izborne teme se prave tako što neko napravi istraživanje, targetira društvene grupe, angažuje PR agenciju, odnosno advertising agenciju, kao mu napravi reklamu i... prosto on sa tim izlazi i ide da... I onda je negde poruka, sve ovo reklama. I sad ću reći što je kampanja, sve je reklama. Da, sve je reklama. I odnosite se prema tom glasačkom listiću. Ne, prema svoj... E, samo znači da objasnim. Imate taj model i imate model javnog servisa. Znači, stranke imaju pravo to da rade. To stranke rade svakud u svijetu. Ali, šta je poenta? I zašto prosto... ovo radimo što radimo. Znači, treba imati institucije, treba imati javni servis koji će da dovede istraživače, civilno društvo, ljude sa akademske zajednice koji će prosto da razbiju te mehanizme promocije i propagande koje prave stranke. Pa, dakle, izborne teme, izborne kampanje ponekad utiču na ono što će se dešavati. Dakle, ja sam spomenuo ovo pre izbore 2008. One su u značajnoj meri rezultati izbora uticali na ono što je bio spoljnopolitički kurs ove države od tada pa sve do danas sa nekim izuzecima. Izbori 2012. su također nešto promenili. Ono što je problem sa kampanjom koja nam dolazi za nekoliko nedelje ili nekoliko meseci, jeste što će se ona dešavati u jednim jako specifičnim okolnostima gde će se zapravo najveći deo birača opredeljivati za i protiv Aleksandra Vučića. Što znači da će tematske kampanje, ja bih rekao potpuno logično,
jer živimo u takvom društvu, opet biti na obodu. Sa određenim izuzetcima stranaka koji će pokušati da ipak u određenoj meri igraju tematski, jer naravno biti protiv ili za Vučića nije dovoljno. Pa, na primjer, recimo imate ovu zeleno-levu koaliciju Moramo, ako ne dajemo Beograd, koja će pokušati da u javni prostor unese neke teme i da ih argumentuje sa određenih ideoloških i programskih pozicija. Oni će verovatno ostati neće ući u mainstream, neće imati snage da iznesu te priče, ali to je recimo nešto što je drugačije. Sa druge strane, na krajnjoj desnici isto imate neke aktere koji nešto drugačije pričaju. Ali sasvim sigurno, sve dok je političko stanje ovako, mi nećemo doći do nekakvih tematskih kampanja, a gospodin Jovanović sa Twittera će biti u sličnom raspoloženju. Dobro, da, mislim, možemo da kažemo da se zove kako god hoće sa Twittera, dakle, ovo je samo... Ali ima tu stvari koje su prosto izbori ovog društva. Šta znači to? I neke stvari koje su nama nametnute. Pa mi nećemo u NATO. To je konsenzus manje više među svim političkim akterima. Jel imate nekog kako može da istupi i da dođe, recimo, da ga vi intervjušite ili da ga intervjuše bilo koji vaš kolega na bilo kom mediju i da kaže, ja sam za ulazak Srbije u NATO, ja sam za distanciranje u odnosu na Rusiju, ja sam da priznamo Kosovo, ja sam da pokušamo, mada je to jako malo verovatno, zato što mi kao društvo nismo većinski spremni za te teme ili nikada. Mi to, kada je možda o tome moglo da se razmišlja, mi to nismo tako jasno i nedvosmisleno formulisali. U Hrvatskoj jesu, u Rumuniji jesu, u Mađarskoj jesu. Mi nismo. I to je naš presek stanja. To je, ma koliko se možda ne dopadalo svima nama, to je naša nacionalna sudbina. Koja u demokratiji podrazumeva... Nacionalna sudbina? Pa jeste. Šta da radite? Je li nam to naša... Šta da radite? Pa znam, to znači da je to tako i ne možemo ništa dobro. Da možete da promenite. Nije. Pa ja ne bih voljela baš da se saglasimo da ne možemo. Pa nije. Ja ovo vaše prethodno pitanje nisam dao odgovor što se tiče tih tema, Srebrenica, Kosovo i tako dalje. Ja inače mislim da su to sve teme generalno u našem regionu, da u suštini, ja ne pravim mnogo veliku razliku između ovih lokalnih vladara. Meni su oni svi po istom kalupu, autokratski, i to odgovara Evrope. Evropa ovdje ne zanima demokratija, njih zanima da bude stabilno zbog... da promovišu svoje političke i ekonomske interese. I ovdje smo ekološka deponija, izvor jeftine radne snage i ono što im je najvažnije, izvor obrazovanih ljudi koji odavde beže glavom bez obzira. Dobro, ali i dalje imate značajan procenat ljudi koji su ipak za Evropsku uniju i da vide tu zajednicu kao neku perspektivu. Nego samo da kažemo ovo, ja mislim da se ti lokalni lideri, kao da se oni dogovaraju telefonom, ajde sad malo da napravimo eksces, imam problem u svojoj zemlji, pa malo međuetnički, međunacionalni problem, malo da se to stavi po strani. Meni to sve tako deluje. I što se tiče ovog gospodina Jovanovića, ja barem mislim šta on nama poručuje, ja sam to odmah, to mi je prvo palo na pamet što sam prepoznao, to je šta dominira, koje teme dominiraju u razvijenim zemljama? Teme običnog čoveka, male teme, teme njegovih prava koje su teme res publika, javna stvar. Šta dominira u diktaturima i na razvijenim zemljama? Proklamacije, opsene, nebeski narod za koji ne važi gravitacija i tako dalje. I svi znamo kako se to završava. Znači, ovdje su velika pitanja, gdje što brže idemo, to brže nazadujemo, a ovdje su mala pitanja gdje oni određenim koracima, nekad brže, nekad sporije, idu napred, gdje se ta divergencija između nas i njih kontinuirano povećava. I u ovome svemu, dozvolite mi, gospodine Stanković. Politika je nezgodna jedna stvar što i velike i male teme imaju praktične odgovore. Dakle, velika tema je, recimo, ono što mi nismo do kraja kao politička zajednica razrešili sa sobom i sa drugima, a to je gde su naše granice. Jel ima ovdje neko za ovim stolom? Ne. Jel ima ovdje neko za ovim stolom konkretno kaže kako mi sa velikih tema da skočimo na male? Ja ću vama da kažem ne. To nije tema ove emisije. Ja hoću sada da vas, gospodine Stanković... Ne vidimo da li mi naš porez naplaćamo na Kosovo. Mi pričamo o temama u kampanji. I onda kaže gospodin Radonjić, kaže gospodin Gavrilović i kaže donekle gospodin Spasojević. Imamo uvek opsenu velikim temama. Ok, velika tema je gde su granice države. Tamo gde naplaćujemo porez. Čekajte, polako s porezom. Morate prvo znati šta vam je državni okvir da bi mogli da napravite... Pa tamo gde... Ja vam kažem, gde vam je država? Tamo gde vršite efektivnu vlast. Gde su vaše institucije? Dakle, ambasada Kosova u Beogradu. Je li to?
Ne znam ja ko je, znači, vidite ko je potpisao, biste sporazume njega pitajte. Dozvolite, gospodine Gavrilović. Izvinite, ja nisam predsjednik Srbije ni predsjednik vlade. Pitajte one koji su potpisali. Okej, što vas zanima to pitanje, i to je sve u redu, ali ja mislim da ove na vlasti to ne zanima. Njih jedino zanima da vladaju, nemaju oni nikakvu ideologiju. Ja cenim vaš optimizam, ali ja stvarno verujem da mi za ovim stolom nemamo taj potencijal da rešimo kosovsko pitanje. Te pa ako mi dozvolimo, gospodine Stankoviću... Ne, nismo se razumeli, Suzana. Samo kratko, jer hoću da pređem dalje. U redu, u redu. Ali samo kratko, Suzana. Najkraće, molim se. I velike i male teme imaju svoje praktične ishode. Je li tako? Izvolite da konkretizujemo stvari. Dakle, nije pitanje Republike Srpske samo po sebi veliko pitanje, nego je pitanje koje je jako delikatno u ovim okolnostima. Vi imate tamo narod prema kome imate moralno-istorijsku obavezu da ga štitite kao matica. To vam u krajnjoj liniji sugerišu i Hrvati koji žive pored vas i koji su geopolitičke teme zatvorili. I opet potpirujete te neke strahove, pominjete neke Hrvate. Ma koje strahove? Ja vas pitam. Pa pustite me sa Republikom Srpskom, gospodine Stankoviću. Ja se fokusiramo malo na ovo što nam je tema. Evo, završiti pa da pređemo. Ovako, znači dve stvari. Što se tiče veri, potpuno se slažem. Ja sam otišao na sever Kosova, za 4 lokalne samouprave na severu Kosova, napravio plan za borbu protiv korupcije 2015. godine. Ako ste ga vi primenili, primenili su ga i oni. Znači, prosto, ja sam kao stručnjak za borbu protiv korupcije otišao i pomogao im da naprave lokalne planove za borbu protiv korupcije, da se bore protiv korupcije, da grade svoje institucije. Pod jedan, pod dva. Ja mislim da je ovde, apropo ovoga što je Ognjen rekao, potpuno pravo. Znači, priča o malim, a velikim stvarima jeste priča o poreskim politikama. Tu se prosto vidi koliko u stvari ovde političari, baveći se ovim velikim, po znacima navoda, temama, u stvari pokušavaju da sklone priču o porezima. Malim temama. Da, potpuno se slažem s vama, da priča, da tema ko plaća koliko poreza, strane, domaće, kakve već kompanije, gdje taj porez ide, odnosno novac, je ključno političko pitanje. Mi to nemamo u medijima, to se dešava. Zorane, ali dobro znaš da se to sve dešava istovremeno. I priča o Kosovu, Republici Srpskoj, priča o poreskoj politici. A nema je. Sinhrono, nema je. Ne postoji u medijima, znači, priča o porezima. Čak, pazite jednu stvar. Mi imamo emisiju na RTS-u koja se zove Reč na reč. Ja svaki 7 dana Zoranu Stanojeviću pitam ga kada će sljedeći put biti tema poreske politike. Nikada. Ono što je prethodilo i ovoj predizbornoj atmosferi, čekajući da se izbori i raspišu negde polovinom februara, je niz pokušaja da se za jedan sto stavi i vlast i opozicija, da se razgovara o elementarnim izbornim uslovima i onome što bi trebalo da stvori neku jednu civilizovanu atmosferu u kojoj će se izlaziti na izbore. I paralelno sa tim nekako je išla još jedna tema, a to je potreba o novim licima u politici. E sad, ono što je moje pitanje za vas, da li je to realna tema koja je ljudima važna ili je negde lažna teza zato što mi kad god tražimo novo lice u politici, kad se pojavi novo lice, ko je ovaj, koliko on ima godina, ili je previše mlad ili je previše star, niko za njega nije čuo. Šta mi u stvari želimo kada kažemo novo lice u politici? Jel tražimo previše od vas? Previše. Pa, dakle, u jednom delu javnosti postoji taj narativ o potrebi da se pojave neki novi ljudi. On je razumljiv zato što, između ostalo, kad gledate i opoziciju i vlast, tu su ljudi koji su tu od, ne znam, sredine 90-ih i slično i ne menjaju se. Ali onda je to ovaj problem koji ste vi lepo u pitanju detektovali. Dakle, kad se pojave novi ljudi, onda oni niti znaju sva pravila političke igre, niti znaju da se ponašaju u potpunosti, nalazimo im mane veoma lako. I to je prosto jedan... Jel zaslužuju šansu? Pa oni zaslužuju šansu i da su naše političke partije za trunku demokratičnije unutar sebe, ljudi bi dobijali šansu. Ali vi vidite da naprosto kad gledate taj prvi ešalon, to su manje više sve isti ljudi poslednjih, ako ne 15, 20, 30 godina. Ali je problem kako tim ljudima dati
dati šansu. I tu se opet onda vratimo na pitanje stanja demokratije i različitih, ne znam, oligarhijskih tendencija, zatvorenosti medija, medija i slično. Što znači da je novim akterima, bilo da su mladi ili stari, zapravo mnogo teže da pređu taj prag. Ne govorimo samo o 5% ili o 3% cenzusa, već taj suštinski prag. I taj prag da imaju poverenje. I onda kad gledate kakve su te nove stranke koje i akteri koji nastaju poslednjih 7, 8, 10 godina, vi vidite da su oni drugačiji, provokativni, radikalniji, zato što ih naprosto pravila političke igre teraju da se tako ponaša. I takvi su od Dveri, preko Dosta je bilo, pa zaključno sa Ne dajmo Beograd, ili ko će se još pojaviti do izbora. A za koga se onda mi na kraju opredeljujemo? U suštini. Pričamo ono što, da želimo nove lidere, znači, nova lica, ali u stvari glasamo za... Iz istraživanja koje smo mi kao Birodi radili, postoji nekoliko kriterijuma na koji se ljudi, odnosno birači. Prva stvar, znači, mora da se zna da mi imamo biračko telo koje izlazi najčešće, njih 66%, iz navike na izbore. Znači, to je prosto praksa da izlaze na izbore. Znači, to je jedna druga stvar. Prvi kriterijum koji biraju jeste integritet političara, drugi je stručnost, treći je njegova moć da realizuje ono što obeća, četvrta je njegova, što bi se reklo, liderstvo, odnosno harizmatičnost, i peta tek je ideologija. Tu govorite o kojim izborima, kad pričamo o svakoj ličnosti, znači, kada se bira za koga se glasa, bilo da je... U da li glasio za listu, da, stranku ili da, za pojedinicu? Znači, to su principi na osnovu kojih, znači, ljudi u Srbiji biraju. Druga stvar što moram ovde da prosto razjasnim. Mi imamo, što bi se reklo, jedno konzervativno biračko telo. Zašto? Kod nas na izbor izlaze stariji ljudi. Mladi ljudi. I zato ta priča o mladima i o novim licima u društvu gde imate 80% ljudi koji kažu da nam treba čvrsta ruka, je nešto što prosto onako nije u skladu sa činjenicama. Tako da vidjet ćete, znači, i kada kampanje, kada analizirate, to su kampanje koje su pre svega okrenute ka temama, jer prosto marketinška agencija hoće da ostvari svoj interes, okrenute ka onim temama koje su bitne za građane Srbije 55+. A kad već sad to pominjete, opet bih vas vratila na onih 100 evra, jer sam zaboravila jedan segment tih 100 evra, a to je ako mi ponovo pobedimo, ja ću moliti da se isplati još 100. Može li to tu omladinu, te mlađe, jer nije to samo, znači od 16 do 29 godine, ili tako, da mogu li ti ljudi, ako u njima vidimo abstinente, da budu motivisani stvarno time da izađu? Ja mislim da to ne. Propali smo. Mislim da ne. Ne znam. Ako je to tako, propali smo, ali kad pričate o novim licima... Evo samo da završim. Kad pričate o novim licima, pa ne znam, ja nekako imam utisak da se tu više radi o izneverenim očekivanjima iz nekog prethodnog perioda. Jer ja koliko vidim u javnom mnjenju, na primjer, dobro prolaze Božo Prelević i Vladeta Janković, znači, ne radi se tu samo o novim licima, jer ako oni dobro sada prolaze, to su ljudi i iz nekog prethodnog perioda, oni nisu nova lica, ali nisu izneverili očekivanja. Nisu potrošeni i očigledno da javnost negde percepcija da tada kada su bili na vlasti, da su tu vlast vršili korektno. Dakle, ja bih to shvatio kao neku, da kažem, ta nova lica. Da prosto su ljudima je, pretpostavljam, dosta izneverenih očekivanja i da žude za nekom pravdom. Mislim da je to neki ključ, a pravda podrazumeva snažne institucije i prosto... Jedan sistem u kome svako može da dobije šansu i da kažemo, u skladu sa svojim nekim potencijalima dođe do izražaja. Gospodine Stankoviću, je li bi onda Aleksandar Šapić bio novo lice Srpske napredne stranke kao kandidat za gradonačelnika? Ako to juče nije bio u tome stresu. Ako gledate, Aleksandar Šapić je ovako ideal tipski. Bio ovako kako sam vas pitala, da. Šta njemu fali? Pa nisam vas pitala da mu nešto fali, nego da li je on novo lice Srpske napredne stranke? Jel možemo da ga tretimo kao novo lice SNS? Nije on novo lice uopšte. On je samo čovek koji u datoj situaciji ne nudi tu mogućnost vođenja negativne kampanje u Beogradu koju bi nudili neki drugi akteri ukoliko bi bili na mestu onoga koji bi trčao izbornu trku u Beogradu. Naime, Šapiću ne možete da nametnete protestno glasanje, jer on nije vršio vlast u Beogradu. Ako gledate njegovu biografiju, on je kombinacija lokalnog političara i uspešnog sportiste. On je nedavno ušao u Srpsku naprednu stranku. Nije se eksponirao niko od jedne od ovih afera
koje su se vezivale u jednom delu javnosti za njega. I on kao, ajde kažem, izbor je u nedostatku nekog zaista drugačijeg tipa političara nego oni koji imaju naprednjaci u ovom trenutku za Beograd, dakle ja govorim o realnim ljudima, on je neko ko je najmanje podložan jednom modelu kampanje koji ja anticipiram da će biti opozicioni model kampanje, a to će biti negativna kampanja sa ciljem da se napravi referendumsko glasanje za i protiv naprednjaka. E sad, pošto u Vesiću postoji negativan stereotip u Beogradu, vrlo ukorenjeni u medijima koji su ovdje locirani, posebno u tim kritičkim opozicionim medijima i u jednom delu građanstva. SNS-u je važno šta opozicioni mediji misle ne, ne, ne. Vesiću, pa nije, će onda nije, šta nije da bude... Nije SNS-u važno šta opozicioni mediji misle, nego SNS zna da je značajniji deo populacije u Beogradu izložen uticaju opozicionih medija. A koji su opozicioni mediji? Znači, kalkuliše se. Pa, evo recimo, N1, Nova S. Znači, nisu bile presudne kocke na Trgu Republike i hiljade afera, nego šta kažu opozicioni mediji? Ne, niste me slušali, a hoćete uvečite da mi oponirate. U redu, vaš problem. Ali ja govorim, ma, vaš problem, ja vi ste novo lice politike. Baš vam hvala, zato mi se procenio. Što da ne? Baš vam hvala, pa lepo, hvala vam na komplementu. Dakle, bolje od Bože Prelevića i Vladete Jankovića duplo. Ali, odmah da vam kažem, dakle, pitali ste me zašto mislim da Šapića su izabrali. Ja sam čekam da... Ja vam kažem zato što mislim da on najmanje može da bude oštećen tipom kampanje koja će biti vođena protiv njega. I to je moj odgovor na to. Da li bi ja izabrao Šapića? Ne bi. Ali mene niko nije pitao. Da li bi ja spojio SNS i Spas? Ne bi. Ali niko me nije pitao ni za jedno ni za drugo. Vi ste me pitali zašto on. Zato što mu se čini da bi Vesić bio više na udaru i da bi mogli da motivišu ljude koji su pasivni da glasaju protiv njega. Onda su rekli, ajmo ovoga, bio je sportista, relativno uspešno je vodio Novi Beograd, ajde da mu damo šansu da pokušamo da spasimo ono što se može spasti u Beogradu. Zato što Vesić nije dobro radio. Ne kažem da nije dobro radio, nešto je dobro radio, nešto nije dobro radio. Ne znam šta će biti dalje Vesićeva uloga u ovom SNS-u. Ne ukažem, moje mišljenje je balansiranije, drugačije, verovatno, od vašeg sagovornika, ali ne mislim da je on najgori koji je bio u Beogradu. Ali dobro se uklopa u te prepisane doktorate. To mu dobro ide. Volila bih na kraju da... Ja ne znam da on ima doktorat. Na nekoj njivi je doktorirao. A kak je to? Samo da spitam nešto, gospodine Radonjiću. Pošto je ipak dijaloška emisija. A kakve veze ima akademsko zvanje gospodina Šapića sa njegovim političkim delovanjem? Pa i nema. I nema ni za ministra financija. Rekao je predsednik da može da ima osnovnu školu i da bude ministar financija. To ima veze ako ga birate za univerzitetsko zvanje ili za naučno zvanje. Ali to govori o nečijoj moralnoj poziciji, kako da vam kažem. Valjda ste to rekli, integritet se prvo gleda. E, samo da vam kažem nešto. Ja lično mislim da je potpuno nepotrebno da političari imaju doktorate. Slažem se. To je za ljude... Ali nije ovdje pitanje da li je potrebno imaju plagijate, onda je to problem. Ako imaju plagijate, čekajte, svaki plagijat, ja mislim da smo sva četvorica doktorirali. Ne znam da li je Zoran. Ja nisam. Mi znamo svi kako ide procedura. Je li odobrio neko tu temu? Je li stajalo to na uvidu u javnosti? Je li tako? To je zakonski postupak. Prvo ti odobri temu, pa ti napišeš temu, pa to ide na uvid javnosti. Pa onda uvid javnosti ide prigovor komisiji koja je potpisala prvu verziju referata. Je li bilo prigovora na te doktorate? U zakonskoj proceduri. Ja govorim, ono mentori treba da odgovaraju. Imam samo jedno... Treba da odgovaraju. Čekajte, to je neko potpisao. Taj senat... Ali kakve to veze ima sada? Šta je te poenta? Molim vas da stanemo samo... Nije samo njegov integritet. Gospodine Stankoviću, ajde... A ne, slažem se. Volela bih da završimo emisiju i sada me zanima da čujem... Sa time da nije samo njegov integritet, apsolutno. Profesore Spasojeviću, dakle, hoće li, i to je pitanje i za vas da završimo, dakle, kad sve sagledamo, ljude na izborima opredeljivati ono kako žive ili onaj u koga veruju? Pa jedno i drugo, ali mislim da će, naravno, birači iz vladajuće stranke imaju poverenje u predsednika Vučića i misle da je to okej i tako će i glasati. To poverenje može u Vučića da bude jače od onoga ako vide da ne žive baš dobro. Ali ocena oko toga kako živimo nije uvek objektivna stvar, već je i pitanje o čemu se nadamo ili čega se plašimo. A pretpostavljam da je kod onog dela birača SNS-a koji se slobodno opredeljuje,
taj nada je veća od straha, a strah od povratka žutih u tom biračkom delu postoji. I to moramo da poštujemo kao neku činjenicu koju nalazimo u istraživanjima. Bez obzira da li ja sad mislio da je da se živi bolje ili gore, ili šta govorili objektivni podaci. Dakle, uvek ta odluka jeste u velikoj meri subjektivna i to kako mi sami tumačimo ono što nam se dešava. Dakle, skloni smo da više verujemo šta nam lider kaže kako smo, nego to kako mi osjećamo da u stvari jesmo. Neki delovi biračkog tela jesu skloni da veruju onome šta lider kaže, a počesto se svi delovi biračkog tela zaljubljuju lidere i to je sastavni deo politike. Isto pitanje za vas. Da, znači ovako, znači pošto stav kao stav ima tri dimenzije. Jedno je informativna, drugo je emotivna, treća ta, što bi se rekao, konativna, odnosno delatna. U velikoj meri će generalno gledano zavisiti od stanja informacija, odnosno političke kulture samih birača. Slažem se sa kolegom Spasovićem da tu prosto će od određenih delova birača, kad mislim i po sociodemografskim karakteristikama, ideološkim ubeđenjima, zavisiti, ali ono što je jako bitno jeste da mi, ako je to ikako moguće, imamo što više ovakvih emisija u izbornoj kampanji, da imamo tu deliberativnu dimenziju i da prosto što više pričamo, jer ako što više pričamo, prostor za potencijalne političke konflikte je manji. Pa nisam sad ovo razumeo, strah od žutih, to uopšte nisam sad razumeo. Da oni glasaju za ove, zato što se plaše da će, šta njima je sad bolje... Da im se govori, doći će... Pa ne, mislim, kako je to, pa mislim, ako imate 700.000 članova i napredne stranke, pa ako uvežete i njihove članove, porodice i tako dalje, vidite da je to u stvari jedna hobotnica gde su direktno isprepletani materijalni interesi. Ako tu postoje neki strah, ja mogu da razumem taj strah u smislu ako ode ova stranka sa vlasti, da će oni izgubiti posao, ali to znači da su oni nesvesno učestvovali u jednom sistemu korupcije koji je ovde prilično razgranat. Tako da, što se tiče birača, ja mislim da je ključno napraviti atmosferu da su promene moguće. I ovde, naravno, kontrolori se podrazumevaju. Vi morate da napravite... A da li ta atmosfera to? Praviti atmosferu u kojoj se stiče utisak da je sve moguće? Izlaznost je ključ. Šta? Da, to sam htela da znači. Šta je ključno? Izlaznost. Izlaznost je ključ. I tako ćemo imati jednu... Onda ne... Kako vam kažem, onda kada imate taj proces, ako, da kažem, možemo da pretpostavimo, mada teško da neće biti neregularnosti nekih većih na izborima, ali ako što veći broj ljudi učestvuje na izborima, vi ipak imate jedan pokazatelj da su pristali ljudi da učestvuju u tom jednom najznačajnijoj u stvari tekovini demokratije. Vama hvala što ste u ovoj emisiji poštovali dijalog i debatu. Hvala što ste bili moji gosti. Vama hvala što ste nas gledali i vidimo se sledeće nedelje. Doviđenja.